Male priče. Tigrov novi prijatelj. U jednoj dalekoj džungli tigar je sedeo sam kraj reke. Bio je veoma snažan i brz, ali i jako usamljen. Jednog dana, dok je ležao na travi, na šapu mu je sleteo žuti leptir. Tigar se namrštio. Bio je ljut što ga neko ometa u odmoru. Pokušao je da ga otera, ali se leptir poigravao sa njim. Lepršao je malo bliže, pa malo dalje. Tigar je ustao želeći da ga uplaši. Leptir je pobegao u gustu džunglu. Leteo je brzo, a tigar mu je išao za petama. Kroz grmlje, ispod lijana, preko kamenja. Konačno, leptir je sleteo na travu. Tigar je zastao, spreman da ga zgrabi. Ali je onda podigao pogled i video da ga je leptir doveo do tigrice koja je ležala kraj vodopada. Od tada više nije bio usamljen i svakog sledećeg leptira puštao je da odmori na njegovim šapama.